Gospodine, zove vas Čombe-čma. Pa ko sad prekida ovu akciju? Baš sam sad ušao u ritam i sad našao neko da zove. Ćao Čombe, zašto me zoveš sada? Imam svojih posla, šta hoćeš? Rukfaš, reci mi, how do you doodlu? Dobro sam, hvala na pitanju. Kako si ti Čombe? Vidim da nisi dobro naučio engleski. Jesam Rukfaš. Pričaj, zašto si me zvao? Ajde, odmah reci. Znaš šta Rukfaš? Dobre su ove kruške. Samo je problem što se od njih lako dobije proljev. Pa zato se u narodu i kaže usruo se ko od trešanja. Au sine, pa ti se bodeš. Spreman sam za novi dan, tu je novi početak, dobio sam posao. Kakva sreća za mene. Radit ću ono što volim, našao sam još i devojku. Sviđa mi se i njeno ime i kako izgleda. Eno moje firme, gdje sam se ja zaposlio. Plata je dovedena do savršenstva, baš sam srećan. Ko me sad zove, ko prekida? Ovo je moj srećan dan sada. Da vidimo ko zove. Zove me šef, šta sad on hoće? Halo, dobar dan šefe. Recite mi, u čemu je problem? Pa budalo jedno, zovem te da ti kažem da si dobio otkaz. Molim? Ali tek ste me zaposlili, ne možete to da mi uradite. Sinoć ste me zaposlili, pa nije fair. Baš me briga kako si došao, to me se ne tiče. Ima da poštuješ moju reč, jel ti jasno? Nas otpuštaš, suspenduješ i proglašavaš za tehnološki višak. A ti, đubre jedno. No sad si bio direktora, sada ćeš i gazda da budeš. Gazda đubre jedno lopovsko. Bre, mrš tamo bre. Šta me slikaš bre, šta me slikaš? Ostavi me na miru čoveče, vidiš da sam u problemima. A ne mogu da verujem, toliko sam se trudio da dobijem novi posao. Te bi mogli da se parkiramo, da malo popravim svoje raspoloženje nakon onog otkaza. Upališ migovac, jebem ti se susta! Vidiš da se parkiram, koji problem ovdje imaš? Ovaj prsobe familiju. Imam jedno pitanje za vas, da li možda imate minut vremena? Ostavi me na miru čoveče, jebi se u dupe ti. Nemojte tako gospodine, bit će jako kratko. Kenje se, pizdati matera! Da li znate šta je ovo? Pretpostavljam da ste pogodili. Da, to je galaksija u kojoj mi živimo. Zove se Mlečni put. Pretpostavljam da ste i to znali. Na ovoj galaksiji se nalazi Sunčev sistem, gdje ima 8 planeta i jedno od njih se posebno izdvaja. Njeno ime je planeta Zemlja. Izdvaja se zato što u njoj postoji život. Na ovoj planeti postoji 7 kontinenata. Nas konkretno zanima jedan gdje živi Franklin, a to je Severna Amerika i gdje se nalazi grad Los Santos. Šta je Franklin uradio po pitanju svoje budućnosti? Saznajte u nastavku. Šta da radim? Depresivan sam. Ne znam šta ću da uradim sa svojim životom. Nemam ideju, nemam blage veze. Znam šta bi mogu da uradim. Gledat ću TV. Da vidimo da li ima išta zanimljivo danas. Novosti na TV-u. Fudbal? Ovo mi deluje zanimljivo, moram pogledati. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Velike pobjede Dinama i Crvene zvezde u Ligi Evrope. Neymar potpisuje novi ugovor sa Paris Saint-Germainom. Ne mogu da slušam o Neymaru, on samo pada. Ovo je dobro, ali o Neymaru ne mogu da slušam. Dalje. Ma kakve sad vanredne vesti, I veliki pozdrav svima, dobrodošli u pregled vanrednih vesti Los Santosa. Najnovije i najvažnije vesti danas su: nova čudovišta po imenu Siren Head haraju Los Santosem. Ma daj, ova je budala. Kakav Siren Head, to ne postoji. Nikad ne zna kad će vas Siren Head napasti. Poštujte pravila distance. Šta se to čuje? Kakav je to zvuk? Čuje se kao pravi Siren Head. Od sad ću da poštujem vaša pravila. Kakva god da su. Poštuj. Čuo sam te! Oh, hell no!
Policija je kod Santa Monike uhapsila osobe ČČ39 i DM40 zbog izvršenog napada na osobu FF50. Pa to je Čombe, ja sam znao da je on budala, ali da je tolika nisam znao. Javnom tužilaštvu u Los Santosu. Kamera ih je snimila i uhvatila. Urošević Pandurović je prošle nedelje dobio otkaz od svog gazde. Da li će mu se osvetiti, to još uvek ne znamo, a ono što znamo je da meteorolozi najavljuju tsunami u Los Santosu. To je sve tačno i provereno jer meteorolog Adnan Bro nikad ne greši. Zato budi oprezan. Nikad ništa nema pametno na ovim vestima, što mi je bilo korisno da promenim svoj život. Sve neke gluposti, tsunami, ovo ono, a to je sve laž. A ono za Siren Heada su ubacili da me samo prevare. Šta to režija javlja? Moram čuti ovo. To DeLorean koji ima mogućnost putovanja kroz vreme. Ostao je jedan jedini model na svetu. Da li si ti to ta osoba koja želi takvo vozilo? Ukoliko jesi, ne čekaj, jer nemaš još mnogo vremena. Možeš da nas pozoveš na ovaj broj 069-DeLorean-222-ha. Odmah moram da kupim to vozilo pre nego što neko drugi uzme. Ajde da pozovemo odmah. 069 DeLorean 222. Ali nije mi jasno zašto su stavili ha, ne kontam. Nije valjda da žele da me prevare? Ma nije, sigurno. Alo, dobar dan gospodine. Halo, dobar dan. Zainteresovan sam da kupim vaše vozilo. DeLorean vozilo? Pa da, DeLorean, da. Imate sreće, imamo jedno takvo, poslednje na stanju. $150.000 je cena, koliko sam razumeo, jel tako? Da, to je ta cena, ne želimo ga prodati ni za dolar manje, znači razumeli smo se, to je $150.000. Pa, definitivno kupuje vaše vozilo, iako mi je ostalo toliko od poslednje ušteđevine, uzet ću ga. Znači dogovorili smo se, prodat ćemo vama. Doviđenja, hvala vama. Važi, hvala, doviđenja. Jao, nisam uspio da ispunim zadatak, tek sam sad shvatio da onaj auto zapravo radi, a familija je rekla uvali čoveku u auto koji ne radi, sad će da me umrtvi, jao. Ej, otkad sam se rodio. Ko je? Alo, familijo, šta ima bre? Gde si be, šta radiš be, familijo? Familijo, zovem te da ti kažem nešto. A ne možeš čovek da se opusti od vas, bebate, kaži! Pa, imam jedan mali problemčić. Pričaj be, ajde be, muto be. Nisam ispunio vaše naređenje, teli ste da uvalimo čoveku auto koji ne radi, ali sam skontao da smo mu dali koji radi. Šta si? Dali smo mu auto koji radi. Sad ću da te provozam. A kako to mislite? Na roller coaster s Pesnice. Ti me, ženo, daj dva bromazepama brzo. Evo ga, ovo naše vozilo je ovde. Jeste da je koštalo $150.000, ali ja mislim da vredi ovoliko. Nema plutonijama u sebi, moramo da napunimo. Da vidimo da li će ovo čudo zaista da radi. Ovde imamo vreme u koje smo sada, u koje želimo da idemo i u koje smo bili. Gde se ovo uključuje? Kakve su ovo komande? Ja nemam pojma ništa oko ovoga. Ajde da probamo ovde da pritisnemo. Evo ga, uključio sam vreme. Kako sad da izaberem datum? Ajmo da probamo ovde, možda će ovo da upali. Neće. Evo ga, da li možda ovo? Izabrao sam 19. vek, kraj 19. veka. Pošto želim tamo da odem, zaista. Ajmo da probamo da vidimo da će ovo uspeti da me odvede u prošlost. Mislim da je ovo dobra pozicija da damo gas. Ali pitanje je da li ovo čudo zaista radi. Idemo! Ovo zaista ubrzava, nešto se dešava. Želim izaći iz ovog vozila, ne, sad je kasno. Predomislio sam se. Nešto se dešava, ne! Kad se male guze slože,
sve se može, sve se može. Hajmo sada prnut svako, hajmo sada prnut jako. O, cepate mi dušu ko svesku, bate. Kr, cepaj listovi, bate. Poseruj se po čoveka, bate. Ne znam više, bate, šta će me dočeka, majke mi, bate.